Dobreče vama koji ste došli i želim vam da uživate u svakom minutu ovog divnog festivala. Dobreče i vama, dragi gosti i domaćini. Želim vam da se lepo osjećate u Pirotu. Ovo je festival koji je već 14. puta, 13 godina ovde u Pirotu, obeležava Pirotsko kulturno leto i pruža mogućnost da zaista upoznamo razne zemlje, razne običaje, ali naravno da prezentujemo i našu kulturu, jedan multikulturalni festival. Znam da su Pirotčanci dobri domaćini, nadam se da ćete videti za ovih nekoliko dana da smo dobri domaćini, prirodne lepote Pirota i da ćete se vratiti. Nadam se da će ovaj festival još dugo trajati, uglavnom da ne pričam puno, tako mi je rekao direktor Doma kulture, ja poštujem, a i vama da ne uskraćujem uživanje. Želim svima da ovih nekoliko dana učestvujemo u festivalu i hvala vam i vidimo se sledeće godine.